Kao i svake godine, poljoprivredna služba je u obavezi da organizuje dane polja strnih žita, kukuruza i još nekih povrtarskih i agrotehničkih ogleda. I mi smo na neki način, kažem, jako sreći što ipak evo vreme nas služi da možemo da se danas družimo sa poljoprivrednicima, da razmenimo iskustva. Tu su i predstavnici semenskih kuća koji su dali seme za ovaj ogled. Znači, tu je cela ekipa poljoprivrednika i kolega sa kojima sam ovaj ogled i postavio i uradio je tako. I evo da vam kažem, stanje u ogledu je sledeće, da imamo sada ove godine i sorata koje su bolje i lošije. Imamo jako velike količine padavina ove godine, 650 litara od januara na ovamo, to je neki prosek na godišnjem nivou. I na jednom delu parcele je ležala voda i tako reći došlo do zagušenja mladih biljaka pšenice u januaru, u februaru mesecu, tako da imamo i razvoj bolesti. Ali ne ide sve kako treba, mi smo duži da pokažemo i kad ide onako idealno, a i vidite poslednjih godina jako puno se govori o bolestima lista na strnim žitima, pa mora da se uradi i tretiranje. Tretiranje nije jednostavno uraditi, naročito kad je zemljište prevažno, kao što je i ovde bio slučaj, urađena je i zaštita od korova, a i zaštita od bolesti lista, kao i zaštita od štetočina i štetnih insekata na kvasu. Što tiče štetočina, nisu prisutni, ali imamo razvoj bolesti lista. Mada, nije tako situacija alarmanta, jer imamo to da je poslednja 2 do 3 lista i ovaj list zastavičar koji je odgovoran za nalivanje zrna u kvasu je zdrav za sada kod 95% slučajeva kukuruza, tako da će zrno biti dobro nalivano. Inače, ove godine izuzetno pogoduje izgleda ozimim ječmovima, tako da su oni na drugom kraju parcele, vidit ćete, izvanredni. Znači, tu očekujemo da mogu da budu prosečni prinosi kada bude pao prvi otkos, je tako i kada kombajniranje bude urađeno, izmerimo prinos da prebace 7 tone po hektaru. Ne kažem to uopšte, na celom Pirotskom podnevlju su ječmovi ove godine izvanredni i pšenice su nam izvanredne što tiče Pirota uopšte i okoline, na onim parcelama gde su ocednije, gde ima mali nagib, da nije ležala voda. Jer ipak su to specifični uslovi, imamo specifičnu godinu sa toliko padavina. Priroda je sama to podesila da na neki način kada se razvija dobro pšenica i razvijaju se, tako reći, stalno vlažan list i tako, da se razvijaju bolesti. I izgleda da zbog te promene na neki način klimatskih faktora morat ćemo u narednom periodu, kao što radimo prihranu pšenice na proleće azotom, da ćemo morati da uradimo bar 2 zaštite u pojedinim godinama, do 3, da zaštitimo list. Ovde imamo 3 semenske kuće zastupljene, ovde je Institut za ratarstvo i Novi Sad na početku, zatim imamo Agromarket, zastupnik francuskih i sorata, imamo LG sorte i imamo KVS sorte pred kraj ogleda. Tako da sorte kao sorte nisu ograničavajući faktor, imamo tu i potpuno nove sorte na neki način prvi put u ogledu, imamo i neke starije sorte kao što je NS60S, Zvezdana, Simonida i tako dalje u sad. Dok u Agromarketu tu su Farinelli, Sostinso, Bredi i tako.